U predposlednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Srpske lige Istok, Pirotski radnički dočekuje ekipu Radana iz Lebana. Gosti su na poslednjem mestu na tabeli sa samo pet osvojnih bodova, dok je radnički Pirot u vrhu i za temnića 1924 sa 33 osvojna boda. Dolazi ekipa koja je bodovno najslabija u ovoj ligi, mada ja mislim da da igrački nije to tako baš, ali eto, sticujem okolnosti, oni su na poslednjem mestu. Tu pre svega mislim recimo na tu njihovu utakmicu koju su ovaj, imali protiv Temnića pre dve, tri nedelje gde su do samo kraja utakmice držali nerešen ishod i ovaj, izgubili iz jednog prekida. Nama je prioritet da dobijemo ovu utakmicu u nedelju i da se spremimo za poslednje kolo. Ne bi sad nešto daleko išao, ali izuzetno nam je važno da uzmemo šest bodova iz dva kola i da, i da tako odemo na pauzi da eventualno smanjimo ovaj zadostatak. U prethodnom kolu Radnički je posle osam uzastopnih pobjeda pretrpeo poraz u Bošnjacu. Ekipa jedinstva savladala je Radnički sa 3-2. Trener Belih kaže da je atmosfera u timu, bez obzira na rezultat prošlo nedeljne utakmice, dobra pred predstojeći meč. Način na koji smo izgubili negde nas ovaj, najviše tišti i boli i ta činjenica da smo propustili taj remi propustili ovaj mogućnost da se priključimo totalno ovoj vodeći ekipi na tabeli s obzirom na njihov nerešen rezultat. Znači dve stvari se nekako nisu poklopile, ali ovaj, moramo raditi dalje, moramo ići dalje. Svaka utakmica sledeća je najvažnija, to sam uvek ovaj ponavljao, bez obzira na neke serije pobeda ili sad situaciju da se ova izgubila, mi moramo biti spremni, skoncentrisani, fokusirani na ovu koja dolazi u nedelju. Utakmica 16. kola Srpske lige Istok Radnički Pirot Radan iz Lebana počinje u 13 sati na Gradskom stadionu.